jedan snimak Minecraft preživljavanja. Na telefonu, naravno. Čak mi bit će i na kompjuteru. Sad ćemo da pravimo kuću. Sad skupimo od drva. Da, ako neko zna kako da skine Mark Survival Evolved. Idemo da pravimo kuću. Точнее, не, sad ćemo crafting tape. I sad idemo u rudnik. Znači, ću skupimo malo kamena. Da, ako niste lajkujte Munju 70 grom. To je kod ne zna moj brat. I sljedeći video ću da snimam Minecraft na telefonu, što treba ukucati da bi dobio mini igre. Ali u sljedećem videu, što ne mora da u ovom. Evo ga kamen. I našli smo ugalj. I da, ako neko zna kako da u Minecraft na kompjuteru, ne, ako neko zna u stvari neku mapu na Minecraftu, neka kaže ko je na kompjuteru, pa će da se skinem i igram. Ne vidite vi, ja ne vidim nije. Evo idemo sada to napravimo. I da, ako neko hoće da igra ovaj Minecraft, ovo nije Pocket Edition. Ovo je Explore. Isto je ko Pocket Edition. I da na kraju ovog videa ću samo da pokažem šta treba ukucati za mini igre. I ovo su reklame. Jedna stvar koja nije dobra u Pocket Edit, koja nema u Pocket Edit.
Treba Google. Ima dosta meni, ako neko zna neku istinu telefona, nek pošalje. Kaže ko je. Ja ću da je skinem i mislim da je ovo dovoljno. Opet ovdje će biti oko ponegdje 10 minuta. A ovo je dovoljno. A evo ga izlaz. Inače, u ovom u Explorer imate skok. Ovdje ne morate da kliknete skok. Inače imam Samsung Galaxy S3. Ako nekog zanima. Ne znam ko vidite, ali mi snima 7 minuti. U sljedeći epizod idemo u rudnik. I da posjetite igru Playera, ako nekoga ne gleda. Zapravimo kuću i završavam klip. U 2 seka i 15. Znači neću biti sad neku dobru kuću. Napravit ću čisto da možem da se sakriju. Ajde. A da neću ovako. Čisto da možemo da se sakrijemo kad je noć. Inače, bit će i kreativ kad nešto pravimo. I da, mislim da sam rekao, ali opet ću, bit će mini igre. I da, snimat ću preživljavanje na ostrovu. Evo stižu opet reklame.
nisu bile reklame. A prikazalo je kuda će biti. Nisam ni shvatio da je noć. Ako ništa ne vidite, da ću napravim baklje. Ups. I to je to, vidimo se u sljedećem klipu. Da pokrenem samo mi igram. Evo. To ću u sljedećem klipu da pokazujem, ali evo da vidite kako izgledaju. Možda ima i više, ali za ove ja znam. Ukucajte, odigrajte i to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.